Lipčina, a šta stane do lanca? Tako mi stane do lancu, vezujemo kravatu, kaže. A, što je dobar, taj vice. To je najbolje. Došao Tito i cap, a stane do kordeča glavu i Tito cap, da? A kaže, pa mi tako stane do lancu, vezujemo kravatu. To je najbolji vic ikad koji da. Sam čuo još da. Iz onog vremena. To će se slalo na goli od... I ove što su bili za Rus. Jeste. Dobro jutro. Nisam ni stigao da se javim bi u vicu, u zezanju. Ha? Ma nije, za faks, kad mi padnu neke stvari, moram odmah da zapišem, zato što za master rad o zaštiti okoliša u nas. Otko ti ideš došao ovako rano? Zato, ej, pa ja, sinoć. Sinoć, kao ajko drugara da igramo večera u staroj Pazovi. No, novija Pazova. Ne, novija Pazova. I tamo sam bio i kao kad se vraćam, rekao, aj, djecu, šta ti sad ono bez veze? Si išao Vinđivu? Ne, nije to tu. To je na drugu stranu je novija Pazova. I onda, rekao, kad sam dolazio, šta sad idem kući, to malo da spavam kad smo igrali do kasno. I, jel da... Vratio sam ovdje. I šta kažete ga, ovaj vic? Koji vam je vic ispričao? Ko? Pa, Ličina. Ličina, pa sad sam čuo, šta beš ovo? Jako je smešno to, Tito poglavica, glava ode cap. Kako ne, to beše? To je iz tog serijala što mogu da nazovemo kao politički Bože, vic. Bože, sad čuo. Mislim, ne. Pa oni su realno političari bili, mislim. Bili, a šta rade u privatnom životu, ko šta završio, ja u to ne ulazim. Da li je neko završio ili nije, ja u to ne ulazim. Niti je politički, niti sam ikad pričao o politički. Ja mogu da ispričam malo ovako o životinjama ili o Bosancu, neki vic, znaš, suljo mujo, mali suljo, suljica, kad ide na pecanje. A ovo ne. Ja sam samo rekao o životinjama, a Božičić je... A Božić. Na osnovu čega su mene zatvorili u kovin. Nikad ja i uvek protiv mene i uvek samom sebi sam napravio, drugi bi napravio. Ma da. Jo, da nisam... Kad se setim, onaj tatin, tata je to, malo, kad se oni okupe, puše cigare, oni to vole, kao igraju malo karte, malo to. Imao je nešto, kako se ta žena zvala, Milka Planinc, točno sećam. To je bio nekakav skeč kao najbolja pizzerija u Jugoslaviji. Sećate, znate taj vic? Toj vic sigurno znate. O ženama ne pričam, viceve uopšte o ženama. Pogotovo ako su drugarice. Jo, pa molim vas. Nisam ni jedan ispričao vic o ženi da je drugarica ili o samoupravnom sistemu. Ne, sigurno da jeste. Imaš upisano? Ne. Pa bolj, ne, ovdje pišem za faks. Kažeš ili da vidiš da ja nikad nisam se o samoupravnom našem uređenju pričao viceve koji vređaju druga Tita. I niti sam ikada spominjao bilo kakav vic i za nogu i za šta. Da, pa ne, sam me potre... Ma, znate ga. Znači, tata mi pričao se, eto, ono, njegovo društvo umiralo od smeha. A ja ko da sam ovdje čuo, mislim, nebitno. Ona kao jedna noga, ja, kako beše, kao u Beogradu, a druga u... Šta kaže ta? Slavonski Brod, nikad nije spomenut Slavonski Brod. Ja sam možda rekao Mile pica. Ako sam rekao za pica, rekao sam to je Mile pica. Da. Znači, ništa. Niti sam ikada govorio, niti sam, ovaj, kako sam... A što ti ne ispričaš? Daj ti neki vic. Pa li baš ti neki? Vi mladi šta, ne znate da pričate viceve? Pa daj neki mladalački da ja ispričam vidi kad odem, kada se vidim sa Vidom, možda ili neku šalu i života koja može biti smešnija i od samog vica. Pa ima ovaj kao, aj, sad čuo sam ovaj, sad bez malo smešanje. Vama će svijeti zato što je s ovog podneblja, što kažem. A ovaj, Lala rasprodao ceo kukuruz. Da, i kreće on, idem ja na sajam automobila da kupim novi auto. Nije još kraj, mislim. Nije još kraj, mislim. A, nemoš ove maloj Goranke Kukić uzao da iskopiram sve udžbenike ovdje trošku firme. Može da a ovdje ste kopirali u firmi? Priča Boškić vici, išao Lala da kupi. Išao Lala da kupi auto na osa. Šta nije? Nije? Čega kupte. Na sajmu. A on ta vec, Boškić, 14 dinara kukuru. da. A da što može kupiti za to, evo ga. Ja moram ovo ispričati Lipčini, majke mi. A vi smatrate... dobar vec. Vi smatrate da je... da je mala otkupna cena kukuruza. To smatrate, Đorđe, vi ste više u tome. Vi smatrate da je mala cena otkupna. Šta?
Je vam niska? Na svetskom, ne svetski nivo, niti je me ništa nisko. Da, nemoj zajebavati. Djoko, jebo ga, ti je se žalio, si mi se rekao da ne možeš gorevo isplatiti. Ja se žalio. Kod se ja žalio? Sava Bombarica se žalio. Sava Bombarica. Dobro. Bombarica. Ne znam, prezimo pravo. Zovu ga Bombarica. Nisi se ja nikad žalio. Niti se ikad jedan Čvarkov žalio. Mi smo platili uvek caru, carevo, kralju, kraljevo. Svoj porez što smo imali. Baba ima penziju ratarsku. Ja nemam veze sa... Ne, niti sam ja ratar. Baba zemlju radničku penziju dobija. Kako je dobila? Da, dobila. Sigurno da je pravilno dobila penziju po svim statutima. Da je šta te još govoriš, Djoko, babo, kakav zemlju radnička? Evo jučer si cijeli dan žališ, on si spopeo, zvin. Naručio si pojelice za pilića, onda si poludio jer Dule i ovi njegovi u pošti štrajkuju. Dule, pijani... Ej da, baš sam te da pitam, šta se dešava sa tim štrajkom? Ne pratim. I kako je vaše mišljenje po tom pitanju? Izvini, ko je vaš, ono, ja nemam stav, pa rekao da, ko je vaše mišljenje po tom pitanje? Šta? Pa što imaš, brate, vidi, mi imaju bijedne plate koje imaju, razumiješ, ali mi radimo tri put više od nje. Aha. A mi bi trebali štrajkati, ja sam dole crno rekao u bebu, razumiješ ti? Ne, ja govorim ovako. Vi mislite da bi mi trebali da pređemo u štrajk, jel da, Dragan? Ja govorim da imaju plate. Pa ne, i vi mislite kao... Ovdje ipak mi radimo. Vi mislite da bi trebali da pređemo u štrajk? Nemoj da ga prekidaš, pa što ga prekidaš, dečka? Pa što prekidaš, dečka, priča vic? Ko tebe smatra? Šta ti smatraš, priča vic? Pa mislio sam da je gotovo. Ja sam mislio da je završio vic. Nije još krevica. Znači, i Lala, i dođe sad Sosa. Sosa dođe kao... A Sosa žena, žena. I ona njega... Kad neđe posanac, Lala ode iskuće njega. Ne, nije taj vic. I kaže Sosa njemu... Taj je veli smješan. Kad ga je obukla, kaže, nemoj sada da budeš tamo, kaže, poslednja seljačina, pa kad vidiš prvi Mercedes, a ti onda na njega. Nije to još kraj. A, Mercedes, ne mora kupiti, ne. Od kukuna znači kupiti Mercedes. Dobro, da. Dobro. Izgleda da. Nije baš velika otkupna cena, shvatio sam. Pa šta, ljudima običali kule gradove sad kad treba ispričati, ipak nemoj zema. I vi mislite, i vi se slažete s kolegom. Pa jebam gori, ja sam ispunio običanja, kako reći vic, znači. Vic, vic, vic! I dobro, i dobro, i dobro. I onda Lala dođe i sad on onako kao šmekerski prolaz, kao neće. On, ove ga sve zove, hoćete da probate, ovo hoćete da probate, ono. A on ide polako, gleda Mercedes po Mercedes. A jeboga, pa nije ni Lala toliko glup, bočkić. Ja, glup je, vic, ma majke. Prosti šta je Mercedes, jeboga ti. Znam da je. A što šta Lala mora kupiti? Na kijaskovnu maketicu. Mora je uzeti. A ja znam šta je Mercedes, sam ga vozio tetkovog. Nek te prvi je donio u naše selo Mercedes 70 neke. Druži moj. Da. I poslije bi se imao, jer on je u Njemačku otišao. Salapura. Melodu Salapura. To je njegov pravo, prezimo mu i Salapura. To, no, nije, kao, veze, to nije nadimak kao Salapura. On nije kratak mu je nadimak, ali mi smo i krvni rod. A, Radenko, Salapura, Radenko, pa da. A recite mi, nikad nismo pričali baš nešto danas, evo se zapričali smo. Što je on ikada otišao u Njemačku, baš tih godina? Ah, što je otišao? Jebi ga, vrijeme je bilo drugo. On je, kako bih rekao, kad je on dobio pasoš sa 28, onda je on, razumio, a radio Tviku, bio u Kninu, u tvorni Cvijak. Da, kako ne? I onda je neke veliku količinu pilića. Ma nema vic, jebeš vic! Kakav vic? Čuo sam 100 viceva! Nije mi ni jedan smešan! Smešan su mi priče iz pravog života! Polazi, narečem ti, ideš u... Vamo u ovaj... Kovi bogatnik, žegarski bogatnik! U šuljamski bogatnik žegara! Gdje ne nađeš? Predmet iz 1862. A nalog? Sve upisuju. Idi! Nalog? Marš! Da. Pismeni nalog? Ej, ja ću ostati, da. Okay. Otiću ja s njim da vidim. Da, nema problema. Ej, tata, ej, ćao tata. Ej, neš nikad pogoditi. Znaš šta sam uradio? E, sjećaš ono, kad sam ja bio mali pa smo se igrali kao ono, kao ispitivanje i kao to. Da. Pa kad ono kao da vidimo. Ej, se sjećaš to? I sad sam ja to probao sam, ovdje u kancelariji. Da! Ne, super sam pro, ne, ono baš sam, znači, pro, teški profesionalac, da. Ne, ma znaš kako pričaju, ma sve, ono, da. E, ma nisam taj, ne, ono, tvoja metoda skroz, ali samo sam, vic sam izmenio. Ne mogu, taj mi je tata star vic, ne mogu, tati je,
Ma ne. Imao sam neki svoj, što sam pročito. Pa ne, kao... Pa kao prodao Lala kukuruz i sad ide na sajam automobila da kupi novi Mercedes. I... Ma čekaj, tata, nije još kraj vica.